otvaranje rasprave po prvoj tački dnevnog reda. Pre nego što počnemo sa radom, želeo bih da vas obavestim da je 16. novembra 2015. godine preminula Milka Milovanović Jovanović, koja je poslednjih 17 godina radila u informativnoj službi Demokratske stranke. Demokratska stranka izgubila je osobu koja je svojim iskustvom, vrednim radom i optimizmom svakoga dana činila bolja. Pozivam Aleksandru Jerkov. Izvolim. Koji nije sarađivao sa Milkom. Koji nije znao da svaki put može da joj se obrati kada mu treba pomoć oko saopštenja, oko plasiranja nečega u medije. Mislim da nema ni jednog člana Demokratske stranke koji kada je išao na neku televiziju nije mogao da se obrati Milki i da od nje zatraži pripremu, pomoć, savet. Mislim da nema nikoga koji je učestvovao u kampanji, a da nije znao koliko je Milka bila važna za svaku našu aktivnost, za svaku našu kampanju, za sve što smo radili. I sasvim sam sigurna da nema nikoga od predstavnika medija ovde ko nije znao kako Milki može da se obrati za sve što mu je potrebno i da će uvek svi koji joj se obraćaju dobiti samo jedan jedini odgovor, to je kada će nešto biti urađeno i da niko nikada od nje nije čuo da nešto ne može da se uradi. Milka je u Demokratskoj stranci radila 17 godina. Tako je i na taj dan kad je bila sahranjena okupila celu Demokratsku stranku i sve ljude koji su kroz nju prošli u prethodnih 17 godina, jer došli su svi. Jer svako ko je radio sa Milkom, a svi su radili sa Milkom, ju je voleo, ju je cenio, ju je poštovao i svako je imao neko svoje sećanje da podeli o njoj. Gorica se setila kako je prvi put videla Milku kada je slagala one videokasete koje se i dan danas netaknute nalaze u biblioteci u Krunskoj. Maja se setila kako je Milka uvek dolazila sat vremena pre svih na svaki događaj sa tri telefona, sa dve torbe, kako je uvek znala bolje od svih nas šta treba da radimo, koji je plan, koje je rešenje svakog problema. Ja sam se setila kako u ove prethodne tri godine Milka hrabri svakoga sa kim razgovara, kako nam uliva osmeh, kako nam uliva nadu, kako nas je sve svakoga dana učila kako treba biti pozitivan, kako se može izboriti sa svim stvarima. Pa čak i tog dana kada nas je iznenadila više nego ikada u životu, Milka je prva došla na posao, Milka je sama bila na poslu i čak je i za svojim stolom radeći za Demokratsku stranku na kraju i umrla. Izvinjavam se što je... Mislim da je svima jasno da je Milka volela Demokratsku stranku, a na nama svima je da i njoj i njenoj porodici pokažemo da je mi nikada nećemo zaboraviti. Slava je. Slava. Pozivam vas da minutom ćutanja od imali uzdržanih. Konstatujem da smo jednoglasno usvojili zapisnik sa sednice glavnog odbora održane 30. augusta. Dobili ste poziv sa predlogom dnevnog reda ove sednice. Pošto nije stigao ni jedan predlog za izmenu i dopunu dnevnog reda, pozivam vas da se u skladu sa članom 16 stav 1. prvog poslovnika glavnog odbora izjasnite, ali tako što bi spojili tačke izveštaj o radu stranke između dve sednice i usvajanju izbornog programa, dakle spojili raspravu, pri čemu bi naravno izveštaj i usvajanju izbornog programa glasali posebno. Druga tačka je bio izveštaj o radu izvršnog odbora, treća tačka pitanja i predlozi. Cenim da je, budući da je javnost prisutna samo na početku kod uvodnog izlaganja predsednika, od ključnog interesa za javnost program Demokratske stranke, a ne tehnički detalji o broju održanih sednica opštinskih organizacija. Dakle, o tome ćemo razgovarati naravno u nastavku sednici. Zbog toga predlažem da spojimo ove prve dve tačke, odnosno rasprave po njima. Da li ima drugačiji predloga? Ako neko je za prihvatanje ovakvog dnevnog reda, molim da se izjasni da li je neko uzdržan, ima li neko protiv. Konstatujem da smo jednoglasno prihvatili predloženi dnevni red. Od petkovnog glavnog odbora održani su izbori za predsednike i članove gradskih i opštinskih odbora u 10 lokalnih organizacija Demokratske stranke. Na ovaj način ovi članovi glavnog odbora postali su Marijan Đokić, izabran za predsednika opštinskog odbora Golubac.
Vladica Milenković, izabran za predsednika opštinskog odbora Žagubica. Živan Mirić, izabran za predsednika opštinskog odbora Šid. Član 37. stav 2. statuta Demokratske stranke predviđa mogućnost kooptiranja novih članica i članova u stalni sastav glavnog odbora na osnovu predloga predsedništva, ukoliko se za to izjasni dvotrećinska većina prisutnih članica i članova glavnog odbora. Predsedništvo na sednici održane 27. novembra 2015. godine je donelo odluku da vam predloži kooptiranje u stalni sastav glavnog odbora Mirjane Avakumović iz Arelja. Ko je zamolen da se izjasni? Da li ima neko protiv, ima li uzdržani? Konstatujem da smo aklamacijom prihvatili članstvo Mirjane Avakumović u glavnom odboru. Obaveštavam vas da je na jučerašnjem kongresu Demokratske omladine izabran novi predsednik Uroš Marković. Urošu želim mnogo uspeha u daljem radu, ne vidim gde je Uroš. Da li je Uroš u sali? Da li je Uroš u sali? Nije Uroš. Nije još ti. Slavilo se, sinoć. A zahvaljujemo se Jovani i njenom timu na dosadašnjem uspešnom radu Demokratske stranke, odnosno omladine Demokratske stranke. Podsećam vas da prijave za diskusiju možete predati protokolu najkasnije 5 minuta po otvaranju tačke dnevnog reda za koju se prijavljujete. Pravo obraćanje imaju samo članice i članovi glavnog odbora. Pre nego što pređemo na rad po dnevnom redu, želeo bih da vas i na ovaj način obavestim da je predsedništvo Demokratske stranke na sednici održanoj 30. oktobra 2015. godine imenovala organizacioni odbor za obeležavanje 12. marta i organizaciju takmičenja besede u Zoranovu čast, na čijem je čelu Gorica Mojović. Kao i prethodnih godina, takmičenje će organizovati Demokratska stranka u saradnji sa fondacijom dr. Zoran Đinđić. Ovim povodom želeo bih da vas pozovem da uzmete aktivno učešće u realizaciji ovog takmičenja i u saradnji sa organizacionim odborom obavestite što veći broj mladih ljudi o njegovom održavanju. Organizacioni odbor je izabrao temu ovogodišnjeg takmičenja koje glasi: znanje je moć, ako je neznanje moć, posljedice su teške. Prelazimo na rad po dnevnom redu. Dajem reč sebi na početak. Veoma je važna za našu stranku, jer ona predstavlja krunu višemesečnog rada ogromnog broja članova Demokratske stranke, stručnjaka iz Demokratske stranke, ljudi bliski Demokratskoj stranci koji su dali doprinos izradi novog izbornog programa naše organizacije. Preko 300 ljudi učestvovalo je u izradi ovog programa. Kroz resorne odbore, vladu u senci, politički savet, diskusije koje organizovao Friedrich Ebert u saradnji sa Centrom za demokratiju, kroz rad predsedništva stranke i kroz predloge članova glavnog odbora i članova stranke koji su dali svoj doprinos novom izbornom programu Demokratske stranke. Novi izborni program Demokratske stranke, novi dnevni red za Srbiju karakterišu dva epiteta: nada i hrabrost. Mi ovim novim programom objavljujemo rat siromaštvu i strahu. Strahu od nezaposlenosti, strahu od bolesti i nemogućnosti lečenja, strahu od pada standarda, strahu od siromaštva, strahu od nasilja, kako na ulici, tako i u medijima, na radnom mestu. Ovaj program obuhvata i one tekovine koje smo od 90. godina prihvatili kao osnovne tekovine Demokratske stranke. Socijalnu pravdu, pravnu državu, demokratizaciju, modernizaciju, evropeizaciju srpskog društva. Mi smo jedina stranka koja zna šta radi u ovoj zemlji i pokazat će i ovim programom da i te kako zna i ima rešenja za sve probleme u ovom društvu. Mi smo istovremeno jedina stranka koja se ne stidi ni jedne jedine rečenice napisane u programskim dokumentima od 90. godine do današnjeg dana. Ne stidimo se ničega što smo činili ni 90. godina, jer smo se zalagali za to da opstane bivša država, zalagali smo se za to da ratovi ne mogu biti rešenje problema, zalagali smo se za to da siromašenje društva ne može biti princip prihvatljiv u modernoj evropskoj državi. Rad na novom izbornom programu Demokratske stranke se odvijao iznad onoga što definišu standardi statuta Demokratske stranke, a definitivno iznad onoga što je praksa drugih stranaka u ovoj zemlji. Samo kod nas je moguća ovako široka javna rasprava, a današnjim
Usvajanjem predloga izbornog programa otvorit ćemo javnu raspravu i sa građanima Srbije do kraja ovog meseca, dajući priliku i šansu svim ljudima koji su zabrinuti, a gotovo svi su zabrinuti za stanje u zemlji, da daju svoj doprinos, da daju svoje predloge i da te predloge zajednički implementiramo u naš program. Mi ćemo kroz usvajanje javne rasprave omogućiti našim članovima, ali i svim građanima Srbije, da u neposrednom razgovoru sa predstavnicima predsedništva, političkog saveta, glavnog odbora, vlade u senci, razgovaraju o konkretnim rešenjima u svim gradovima i opštinama u Srbiji. To će biti verovatno i najzamašnija politička akcija koju je jedna stranka u ovoj zemlji realizovala u proteklih nekoliko godina, jer želimo da ovaj statut, odnosno izborni program, bude zasnovan ne na samo na slovu statuta, nego i na potrebama građana Srbije. U statutu Demokratske stranke piše da politički savet predlaže predsedniku stranke izbornu platformu, a predsednik stranke predlaže izborni program glavnom odboru. Ja nisam želeo da se držim takvog principa. Ja sam želeo da ovaj proces bude najširi mogući proces sa najvećim mogućim brojem učesnika i vidjet ćete, mnogi od vas su i već i videli, na osnovu teksta koji je predložen, da su rešenja avangardna, da su rešenja hrabra, da je melem odgovarajući za ljute rane koje na tkivu srpskog društva postoje i u ekonomskoj, i u socijalnoj, i u kulturnoj, i u političkoj, i u svim drugim društvenim sferama. Obratili smo se ovim programom svim građanima Srbije, zalažući se za borbu protiv vladavine jednog čoveka. Koji god to čovek bio, ako volja, hir, ćef jednog čoveka zameni institucije, to je pogubno po državu, nezavisno od toga koje ime i prezime tog čoveka i kojoj političkoj organizaciji taj čovek pripada. Zalažemo se protiv monopola oligarha, finansijskih oligarha, onih ljudi koji kao pijavice isisavaju srž našeg društva, ekonomsku snagu našeg društva već 2,5 decenije. Obraćamo se srednjem sloju građana u Srbiji, obespravljenim i poniženim ljudima Srbije, onima koji bi morali predstavljati kičmu našeg društva, ljudima koji su završili srednje, više, visoke škole, magistrirali i doktorirali i danas samo u teoriji, samo u kulturološkom smislu predstavljaju srednji sloj, ali su proletarizovani, osiromašeni, poniženi, njihov lični porodični status zavisi od volje jednog čoveka koji, iako MMF to dozvoljava, jednostavno ne želi da taj status učini boljim. Time ih obeshrabruje i time ovu državu ne čini pravnom državom, nego čini autokratskom državom koja je podređena volji jedne osobe, odnosno zlovolji jedne osobe. Obratili smo se ovim programom intelektualcima. Želimo da se borimo protiv vulgarizacije društvenog života, javne scene, protiv primitivizma kojim toliko odišu danas saopštenja pojedinih stranaka, najviše vladajuće stranke, kojim odišu mnogobrojni televizijski programi, kojim odišu mnogobrojni štampani mediji. Obratili smo se i ženama u našem društvu koje čine većinu, koje su dvotrećinska većina onih studenata koji završe univerzitete, ali su istovremeno obespravljene u ekonomskom smislu, finansijski zavisne, vrlo često izložene nasilju i vrlo često sa veoma malim učešćem na mestima u kojima se odlučuje o nekim sredstvima ili odlučuje o političkim odlukama. Obraćamo se i mladima, onoj mladoj populaciji i našoj budućnosti koja kad završi univerzitet beži glavom bez obzira iz ove zemlje. To je danas već mnogo više pravilo nego izuzetak. Oni su izgubili nadu da će u ovom društvu ikada situacija biti bolja, a mi ne samo deklarativnim pozivima, nego i veoma konkretnim merama zapošljavanja mladih ukazujemo na to da i te kako ima nade i poručujemo im ostajte ovde kao što je Dučić pre mnogo, mnogo decenija poručio svojim sugrađanima. Mi se obraćamo i poljoprivrednicima zbog toga što se danas nalaze u težoj poziciji nego ikada. Konkretnim merama želimo da pomognemo i njima i pomoći ćemo i njima kad Demokratska stranka preuzme odgovornost i nećemo dozvoliti privatizaciju državnog poljoprivrednog zemljišta. Borit ćemo se protiv toga i institucionalnim i vaninstitucionalnim sredstvima.
Obraćamo se i penzionerima, ljudima koji su decenijama gradili ovo društvo, koji su u gradnji tog društva bili uspešniji nego generacije koje su danas mlađe, kojima su oduzeta njihova stečena prava. Obratili smo se za ocenu ustavnosti Ustavnom sudu i, nažalost, ona teza o kojoj sam govorio da je sve podređeno jednoj volji, volji jednog čoveka se pokazala i u odluci Ustavnog suda, gde se poseglo za ekonomskim argumentima da bi se pravdalo nešto što je potpuno protivustavno, a to je smanjenje penzija. Vratit ćemo sredstva koja su oduzeta penzionerima na ovakav način. Neko će reći kako se to učinili, ja odgovaram, kako ćete to učiniti, ja odgovaram, učinili smo mnogo teže stvari. Mi smo posle 2000. godine vratili 12 kompletnih penzija, 16 kompletnih poljoprivredničkih penzija, 18 socijalnih dodataka. Dakle, mnogo teže su zadaci bili pred nama i što pre padne ovaj režim, to će pre početi vraćanje sredstava penzionerima i to će biti kraći period vraćanja sredstava penzionerima. Obraćamo se i LGBT populaciji. Ona populacija koja je u ovom društvu obespravljena, koja je praktično nevidljiva i koja treba obezbediti vidljivost i prisustvo u javnom životu i koja treba regulisati na taj način da se pravne posledice njihovog zajedničkog života regulišu, odnosno da se pravno ustroje i obezbede. Obraćamo se i manjinskim etničkim zajednicama. Demokratska stranka uvek je bila garant obezbeđivanje i ostvarivanje prava svih zajednica, nezavisno od toga kojim su jezikom govorile, u koje su bogomolje išle. To je naša civilizacijska i politička obaveza bila i ostala. Izneću vam nekoliko osnovnih stavki i nekoliko osnovnih rešenja po različitim oblastima koje smo pripremili. Važno je da znate da smo za sve ova rešenja veoma dugo tražili ne samo najkvalitetnije rešenja, nego i način na koji ćemo obezbediti finansijska sredstva za realizaciju pojedinih mera. I kada čujemo da smo negde posegnuli za nekim liberalnim rešenjima, onda vidimo da se vrlo često u javnosti ne razume da kada govorite o tome da država treba da vrati svoje dugove privredi, onda to nije liberalno rešenje, to je pitanje vladavine prava. Za vladavinu prava zalažu se i socijaldemokratske i liberalne stranke, dakle sve one stranke koje žele pristojno društvo i pristojnu državu, i to nije pitanje opredeljenja političke orijentacije, nego je pitanje opredeljenja za postojanje pravne države. Kada je u pitanju ekonomije, kada je u pitanju fiskalni sistem, mi smo insistirali na tome da porez na osnovne životne namirnice i na lekove mora biti manji. Danas vrlo često slušamo različite statističke podatke o tome koliko ima zaposlenih, koliko ima nezaposlenih. Vrlo često slušamo statistike koje su potpuno nelogične i koje su očito posledica kreativnosti režima i onih ljudi koji rade marketing za taj režim, a ne govori se o ljudima koji u kontejnerima traže način da prehrane svoju porodicu, koji nemaju sredstva za kupovinu lekova i umiru zbog toga što ta sredstva nemaju. Zbog toga je ovako rešenje zasnovano na surovoj realnosti u Srbiji, lišenoj ružičastih naočara i lišenoj perspektiva koje nam pružaju režimski mediji. Situacija je mnogo surovija i mnogo teža nego što to možete čuti iz izlaganja gospodina Vučića i njegovih saradnika. I porez na imovinu mora biti manji. To je mera koja je neophodna i koja je u skladu sa realnim sagledavanjem finansijske situacije domaćinstava u Srbiji. Insistiramo na osnivanju finansijske institucije za obnovu i razvoj, koja će ulagati u one oblasti kod kojih država Srbija ima komparativne prednosti. U oblast malih i srednjih preduzeća, razvoj svih snažnijih industrija, svih snažnijih privreda u Evropi zasnivao se pre svega na razvoju malih i srednjih preduzeća. Kada jedna ogromna kompanija bude okosnica privrede i ako dođe do njenog kolapsa, propada cela privreda. Ali kada imate stotine malih i srednjih preduzeća, takva katastrofa ne može se dogoditi. Insistiramo da ta institucija ulaže i u IT sektor koji je pokazao godinama iza nas da i te kako možemo da budemo kompetitivni, i te kako možemo da budemo kreativni, i te kako kada razgovaramo o idejama, o kreativnosti, možemo da pariramo razvijenim
zemljama sveta. I činili smo to u godinama iza nas i zbog toga je ova mera zasnovana takođe na realnoj i faktičkoj situaciji. Ova institucija bi ulagala i u poljoprivredna gazdinstva, u intenzivne kulture, u one kulture koje zahtevaju veće ulaganja, koje podrazumevaju protivgradne mreže, sisteme za navodnjavanje, koje bi omogućili da svi poljoprivrednici u Srbiji imaju priliku da se razvijaju, da zarađuju i da obezbeđuju egzistenciju za svoju porodicu. Predlažemo da se kroz sistem finansijskih, odnosno poreskih, fiskalnih olakšica, deo profita iz kompanija opredeli radnicima. Dakle, oni poslodavci koji bi deo profita dodelili radnicima imali bi posebne fiskalne olakšice, odnosno stimulacije države. To je pravedno, to je u skladu sa onim za što se zalažemo, u skladu sa principom socijalne pravde i to je sasvim sigurno neophodno kada uzmemo u obzir da je plata u Srbiji u proseku oko 360 evra, što je daleko, daleko ispod neophodnog nivoa za pristojan, dostojanstven život u 2015. godini. Zalažemo da se crkvama i verskim zajednicama uvede porez na komercijalnu delatnost. Na onu delatnost kod koja se naplaćuje porez kod drugih subjekata. To je još jedno civilizacijsko dostignuće i ono je pravedno. Dakle, ono se ne odnosi na bogosluženje, ono se ne odnosi na duhovnu delatnost, nego pre svega na komercijalnu delatnost crkava i verskih zajednica. Zalažemo se za to da kamate na dozvoljeni minus na tekućim računima budu manje, što će, čini se, malo, ali sasvim sigurno nije malo, dodatno olakšati položaj naših građana. Kada u pitanju zapošljavanja, složit ćemo se da kada znamo da više od 50% nezaposlenih jesu mladi, moramo staviti akcenat na zapošljavanje mladih ljudi. Moramo ga staviti na taj način da država obezbedi pokrivanje poreza i doprinosa u prvoj godini kod zapošljavanja onih mladih ljudi koji su završili višu, visoku školu, masterirali, magistrirali, doktorirali. Ta mera je neophodna da bi te mlade ljude zadržali u ovoj zemlji. Oni u roku od 6 meseci nakon diplomiranja treba da imaju šansu da se zaposle i država treba da to obezbedi kroz pokrivanje onih troškova koje bi inače pokrivao poslodavac. Kod naprednjaka je obrnuto, to smo konstatovali još juče, oni se prvo zaposle pa u roku od 6 meseci završe fakultete. Kod malih i srednjih preduzeća predlažemo oslobađanje poreza na plate u periodu od 1 do 4 godine kod onih kompanija koje su osnovane i koje zapošljavaju ljude, ali moramo voditi računa o greškama iz prošlosti. Uslov za to mora biti garancija da će ljudi ostati na poslu, da će biti zaposleni. Nema nikakvog smisla da država subvencionira nekog ko će davati prvo minimalne zarade godinu dana, a posle toga otpuštati ljude. Dakle, preduslov za finansijsku podršku države mora biti garancija da će zaposleni biti ostati na radnom mestu, a godinama koje slede oni će itekako kroz otplatu poreza državi da se oduže. Oni poslodavci koji budu isplaćivali više zarade treba da plaćaju manji porez. To je mera koju smo razmatrali sa finansijskim stručnjacima, sa onima koji javne finansije drže u malom prstu. Ako nešto imamo i ako sa nečim raspolažemo, to su stručni ljudi, to su ljudi koji imaju odgovor na ovakve teme i ova mera ne samo da je realistična, nego je apsolutno poželjna. Kada je u pitanju javni sektor i državna uprava, moramo razlikovati dva javna sektora. Ne možemo izjednačavati sektor javnih preduzeća i funkcionere sa sektorom zdravstva, obrazovanja, kulture, bezbednosti. To moraju biti dva sasvim razvojena sektora. I ne možemo od minimalne plate zdravstvenih radnika da uzimamo 10%, kao što je to učinio Aleksandar Vučić, i da onda gledamo nemoćno kako 4000 zdravstvenih radnika godišnje napušta ovu zemlju. Zbog toga uštede moraju biti pronađene na onom prvom javnom sektoru, sektoru javnih preduzeća, sektoru administracije, odnosno funkcionera. Ukidanje subvencija onim javnim preduzećima koje besomučno troše sredstva poreskih obveznika jeste neophodna mera.
To nije liberalna mera kao što vidimo u nekim medijima, to jeste mera koja obezbeđuje uštede za socijalno odgovornu državu. Dakle, upravo je suprotno. To je apsolutno socijaldemokratska mera koja će omogućiti da i u javnom sektoru, ali i kod penzionera i kod mladih obezbedimo mnogo bolju socijalnu i ekonomsku poziciju. Mora se doneti zakon o obavljanju delatnosti od javnog interesa i u tom smislu se ova dva sektora moraju razdvojiti. Ali istovremeno kod javnih preduzeća mora biti razdvojen sektor infrastrukture od operatera. I u tom smislu nije prihvatljivo apsolutno privatizovanje infrastrukture, elektromreže, telekomunikacione mreže, pruga, puteva. Mi smo protiv te i takve privatizacije, jer je to državni resurs. Obrazovanje, pominjem kao treću ili četvrtu oblast, ali suštinski je prva. Ona je suštinski prva. I ako to bude razumelo ovo društvo, onda ćemo razumeti i način na koji možemo da se izvučemo iz tradicionalnog ekonomskog socijalnog gliba u kome se država nalazi. Srednje obrazovanje mora biti obavezno. To je princip za koji se zalažemo već godinama. Bez obaveznog srednjoškolskog obrazovanja nema prosperiteta. Ako smo nacija polupismenih ljudi sa niskim nivoom opšte kulture, tada nema napretka. Samo prosvećena društva mogu da napreduju i zbog toga obavezno srednjoškolsko obrazovanje jeste korak napred. Moraju se, naravno, povećati plate prosvetnim radnicima. Isti princip kod prosvetnih radnika i kod zdravstvenih radnika, dakle, ne može se štedeti na tako malim platama, tako malim primanjima ljudi od kojih zavisi budućnost ove zemlje. To je neprihvatljivo. Tražimo da se uvedu i neki dodatni programi. Tražimo da se uvede informatičko obrazovanje od prvog razreda osnovne škole. Uvešćemo informatičko obrazovanje od prvog razreda osnovne škole. Mi koji imamo baš malu ili relativno malu decu znamo da češće ovladaju rukovanjem kompjuterom nego rukovanjem olovkom. I to je posledica tehnološkog napretka i razvoja, to je posledica 21. veka. Zbog toga je važno da steknu neophodna znanja iz ove oblasti. Zalažemo se i za to da građansko vaspitanje bude obavezno. Danas u Srbiji Danas u Srbiji 60% građana Srbije, po nekim istraživanjima, jesu pristalice čvrste ruke. Ne demokratije, ne demokratskih institucija, nego čvrste ruke. Ne shvatajući da je čvrsta ruka uzrok siromaštva, uzrok nezaposlenosti, uzrok lošeg ekonomskog, socijalnog statusa njihove porodice. Uzrok beznađa u kome se nalaze. Upravo nas je čvrsta ruka i dominacija jednog čoveka dovela do toga da je 90. godina devastirana ekonomija, devastirano društvo, devastirane sve vrednosti. Danas vidimo što znači vladavina jednog čoveka, potpuno pogrešno. Ali da bi ljudi shvatili koliko je to pogrešno, moraju od malih nogu da to nauče. Moraju od malih nogu da nauče da čvrsta ruka donosi samo nesreću, samo nevolju, da tata ne treba da tuče mamu, a da Boga mi ni premijer ne treba da tuče sve nas. Zalažemo se i za reproduktivno zdravlje kao predmet. Reproduktivno zdravlje već je uvedeno prvo na fakultativnom principu u školama u pokraju i onda se uspostavilo da je interesovanje ogromno i da praktično sad sve srednje škole imaju to obrazovanje, da je ogromna većina roditelja i dece bila zainteresovana da deca pohađaju taj predmet. To znači da će deca naučiti da štite sebe, da će naučiti da štite one koje vole, da će naučiti da štite svoje zdravlje, da ćemo biti mnogo zdravija nacija sa mnogo manje predrasuda i sa mnogo više svesti o tome da ljubav nije nešto što je zabranjeno ili što je tabu ili što je sramotno, nego jeste nešto što čini i draž života. Zalažemo se za to da se
konstituiše fond za stipendiranje talentovane dece. Bez toga, opet će talentovana deca odlaziti u druge zemlje da bi unapređivala svoje znanje i svoje sposobnosti. Zbog toga moramo učiniti sve da što više te mlade dece zadržimo. Neke smo programe sprovodili i povratka doktora nauka, vratili smo više desetina doktora nauka i tu postoji prostor i postoji mesto da se jedan broj mladih ljudi koji su napustili ovu zemlju vrate. Sigurno to ne bi bila većina, nažalost, ali to može da bude veoma značajan broj. Kupovina diploma je nešto što je obesmislilo na napore ne samo društva, nego i svih roditelja u ovoj zemlji koji govore svoje deci da znanje vredi, da se isplati učiti, da ulaganjem u znanje ulažu u svoju budućnost. Obesmišljen je taj princip činjenicom da danas imamo predsednika države koji je kupio diplomu, da danas imamo više stotina funkcionera vladajuće stranke koji su kupili diplome, prepisali doktorate i u suštine znanje diplome svih pristojnih ljudi u ovoj zemlji bacili pod noge. Nema napretka ni jedne zemlje ukoliko pristanemo na ovaj princip, zbog toga ćemo pooštriti uslove akreditacije univerziteta i stalnim kontrolisanjem kvaliteta obrazovanja učiniti sve da se ova pojava iskoreni. Država će obezbediti sredstva za sufinansiranje evropskih projekata, naučnih, tehnoloških projekata, kod kojih instituti i naučne institucije nemaju dovoljno sredstava da učestvuju u evropskim projektima. U oblasti socijalne politike napomenuo sam da ćemo vratiti ono što je penzionerima oduzeto. Istovremeno, obezbedit ćemo užinu za đake u školama, za one đake čiji roditelji se prijave za dobijanje užine u školama. Mi smo danas država u kojoj predstavnici vlasti kupuju diplome, a veliki broj dece u školama gladuje. To je tragična istina i ako to istine ne pogledamo u oči, i ako zbog te istine svaki pristojan čovjek u ovoj zemlji ne pocrveni, onda mi zaista budućnost kao društvo i nemamo. Roditeljski dodatak mora biti opredeljen na period od 12 meseci, on ne može biti samo jednokratna pomoć i podrška. Obezbedit ćemo novčanu podršku nezaposlenim majkama. Kao što nije pravedno to što se ušteda državnog budžeta bazirala između ostalog i na smanjivanjem onog novčanog prihoda koji je majka dobijala u periodu trudnoće, tako nije pravedno da nezaposlene majke ne dobijaju nikakvu podršku i pomoć države. Mi tu pomoć moramo obezbediti. Moramo obezbediti i obezbedit ćemo još jednu vrstu pomoći koja se proteže i na oblast zdravstva, to je pomoć onim parovima koji imaju problem kod dobijanja dece, kod onih parova kod kojih je neophodna podrška u procesu veštačke oplodnje. To je program koji doktorica Kopitović, ne znam da li je ovde, sprovodi već dosta dugo u svom sekretarijatu. To je program koji znači da do 44. godine života država finansira jednom godišnje proces veštačke oplodnje. Dakle, svake godine jednom do 44. godine života. Bez te i takve podrške ne možemo očekivati da ćemo se uspešno boriti protiv činjenice da više od 20% bračnih parova u ove zemlje bez medicinske podrške ne može da dobije potomstvo. Prevencija, naravno, jeste još jedna od važnih elemenata kada je u pitanju zdravstvo. Bazirat ćemo zdravstvo pored usavršavanja zdravstvenih ustanova i obezbeđivanja jednake dostupnosti, lečenja za sve i prevenciju kao sistem koji mora mnogo, mnogo više da bude korišćen u našem zdravstvu. Kada je u pitanju poljoprivreda, upozorili smo na to i upozoravamo još jednom da ćemo sve ugovore koji budu zaključeni na osnovu protivustavnog, sramotnog, antievropskog zakona koji je predložila vlada, poništiti kada dođemo na vlast. Poništit ćemo ugovore kojim se državno poljoprivredno zemljište na 30 godina daje tajkunima umesto da ga obrađuju
poljoprivrednici. Agrarni budžet mora biti koncipiran na 5 godina. Nije dovoljno promišljeno, nije mudro i videli smo koliko je loše kada se poljoprivredna politika bazira na volji ministra i sa promenom ministra menja se iz korena poljoprivredna politika. Nažalost, ni pšenica, ni kukuruz, ni jabuka, a pogotovo jabuka, šljiva, kajsija, pogotovo dugoročne sorte ne mogu da vode račun o tome ko je ministar. Njima treba jedno vreme da izrastu, da rode plod i zbog toga je važno da te mere moraju apsolutno biti definisane na period od 5 godina, slično kao što se budžeti Evropskoj uniji dugoročno definišu, tako i budžeti poljoprivredni, odnosno agrarni, moraju biti definisani dugoročno. Vratit ćemo mlade na selu. To već radimo u nekim delovima Srbije gde Demokratska stranka još uvek ima odgovornost, obezbeđivanje kuća mladima koji žele da se vrate da rade na selu jeste nešto se pokazalo kao izuzetno popularna mera koju je Demokratska stranka i osmislila i realizovala i pokazalo se da ne samo da je dobra, nego da je urodila plodom, da je izazvala veliko interesovanje i da je veoma, veoma lako dostupna i dostižna. Nažalost, i zbog toga što je finansijsko-ekonomska pozicija ljudi koji žive na selu izuzetno loša, atraktivno života na selu u ovom trenutku izuzetno loša, a kuće više nego jeftine, dakle praktično se prodaju budzašto. Teritorijalna organizacija i lokalna samouprava podrazumevaju da moramo imati svest o tome da moramo dati šansu ljudima u Vranju, u Leskovcu, u Prokuplju, u Užicu, u Nišu, u Kragujevcu, u Paraćinu, da vode računa o tome i da predlažu šta je za njih najbolje, da odlučuju o tome šta je za njih najbolje kao razvojna mera. Dakle, centralizacija razvoja bez decentralizacije ne donosi ništa dobro. Zbog toga moramo u skladu sa evropskim standardima da vodimo račun o tome da će se evropski fondovi prema regionalnom principu plasirati, da će se sredstva obezbeđivati prema tome da li postoji administrativni kapacitet u svim delovima zemlje da se ta sredstva privuku. Ako ne budu postojali, opet ćemo imati nesrazmeran razvoj različitih delova Srbije, što je ekonomski neprihvatljivo, što je bezbednosno opasno, što politički ne možemo da prihvatimo. Izborni sistem mora da se redefiniše. Da se redefiniše tako da bude personalizovan. Da se redefiniše tako da građani znaju koga podržavaju i za koga su glasali. Da se redefiniše tako da na listama, odnosno parlamentima, budu ljudi koji su dobili i imenom i prezimenom najviše glasova i najveću podršku. Ako to ne bude tako, dok god parlament služi za to da poslanici vladajuće stranke aplaudiraju svom vođi, da mu se dive do besvesti fizički i mentalno, da pritiskaju dugmat, nemamo ni ozbiljan politički sistem, nemamo parlament i parlamentarnu, odnosno zakonodavnu vlast kao ustanovljenu vlast, nemamo odlučivanje na nivou parlamenta, nemamo demokratiju, nemamo pravnu državu, zbog toga poslanici moraju biti ljudi koji imaju lični autoritet i koji su taj lični autoritet dokazali na izborima. Zalažemo se za to da gradonačelnici budu izabrani direktno. Građani Srbije odlično znaju ko su njihove komšije, ko najbolje može da vodi opštinu i grad, kome žele da poklone poverenje i kada uspostavite takav sistem, onda nema te teške reči tog informera koji može uticati na to ko će biti nosioci vlasti i odgovornosti u ovoj zemlji. Onda medijska blokada ne može da učini ništa, bar na lokalnom nivou, jer i te kako ljudi u Srbiji znaju koji njihov komšija je vredan podrške, a koji njihov komšija je samo partijski aparatčik bez ikakvog autoriteta i bez ikakvog ugleda u društvu. Kada u pitanju pokrajine zalažemo se za poštovanje Ustava, zalažemo se za donošenje zakona o finansiranju. Da bi bili pravna država, moramo poštovati svoj najviši pravni akt. Kada u pitanju građevinarstvo, još jednom pominjemo, poništit ćemo lex specialis, odnosno ugovor o Beogradu na vodi.
Radi se o koruptivnom, bespravnom pravnom poslu kod koga je javni interes apsolutno podređen poslovnom, privatnom, ličnom okruženju Aleksandra Vučića. Kao što je to bio slučaj sa zakonom o konverziji zemljišta, kao što je to slučaj sa novim zakonom, kod koga ministarka kaže ja bih povukla zakon, ali ja se ne pitam, kao da to nismo znali. Kod svih tih lex specialista koji su doneti samo zato da bi se okruženje Aleksandra Vučića bogatilo, jer to nisu mogli po ustavu i po zakonu, pa su brže bolje doneli protivustavne zakone, e sve te zakone i sve te ugovore ćemo poništiti. Kada je u pitanju pravosuđe, mora biti donet pravosudni budžet. Mora biti data šansa ljudima u pravosuđu koji su umorni od razno raznih reformisanja koja nisu bila uspešna da obezbede nezavisnost kroz donošenje pravosudnog budžeta. Kultura, opet izuzetno važna, nije među poslednjima za Demokratsku stranku, jeste među prvima. U kulturi mora biti doneta strategija razvoja i mora biti uspostavljen princip po kome se ne ulažu sredstva prema političkoj volji i prema političkim afinitetima. Moraju biti uspostavljeni nepolitički kriterijumi, zašto mora da postoji nepolitička organizacija, odnosno institucija koja će takve kriterijume da napravi. Mora postojati Nacionalni fond za kulturu koji je depolitizovan i koji će uspostaviti kriterijume koji će omogućiti da sredstva za kulturu koja moraju biti povećana budu i plasirana tako da na najracionalniji način podržavamo kulturu koja i da napravimo vrlo oštu distinkciju između kulture i zabave. Ono što danas gledamo na našim televizijama po pravilu nije kultura, nego jeste zabava. Dakle, nećemo da finansiramo zabavu, jer zabava jeste komercijalna kategorija, hoćemo da finansiramo kulturu. Kultura nisu samo predstave, kultura nisu samo filmovi, kultura nisu samo koncerti, kultura jeste i način življenja, a Demokratska stranka i tekako dobro zna kako taj način življenja da se primeni u praksi. Mediji jesu jedna od rak rana našeg društva. Privatizacija medija umesto da obezbedi depolitizaciju dovodi do toga da je veliki broj medija kupila grupa ljudi oko predsjednika Srpske napredne stranke, odnosno umesto depolitizacije dobili smo tajkunizaciju, još brutalniju politizaciju, jer će ti mediji sada pod plaštom depolitizovanosti još brutalnije podržavati režim i još brutalnije falsifikovati stvarnost. To je naopak princip i izvršit ćemo reviziju takve privatizacije. Zalažemo se za to da se manjinski mediji izostave iz procesa privatizacije. Zašto ne kažem izostavit ćemo ih, nego zalažemo se? Zato što je, nažalost, proces već u toku. Nažalost, će se proces desiti u nedeljama ispred nas i dešavao se u nedeljama iza nas i to je proces koji zabrinjava, jer ukoliko privatizujete medije koje emituju jezike i na manjinskim jezicima, privatni vlasnik, koji se naravno rukovodi profitom, neće biti zainteresovan da emituje programe koji nisu isplativi. Neće mu biti po pravilu isplativi programi na manjinskim jezicima i tu dolazi u sukob princip zaštite manjinskih prava i princip depolitizacije medija. I mora biti za Demokratsku stranku uvek jači i važniji princip zaštite manjinskih prava nego depolitizacije nekog malog lokalnog opštinskog medija koji će sa sobom nositi nestanak manjinskog jezika iz oblasti informisanja. Zbog toga samo u tim slučajima privatizaciju treba potpuno obustaviti i osnivač tih medija treba da ostane lokalna samouprava. Sport, grana koja je izuzetno vezana za zdravstvo i koju smo mogli i u okviru zdravstva da vežemo, da nije toliko vezana i za unutrašnje poslove, nažalost, posebno u profesionalnom sportu. Obezbedit ćemo poreske olakšice za one koji podržavaju sportski i amaterski, školski i amaterski sport.
Školski i amaterski sport moraju biti apsolutno u fokusu brige države i društva, jer je to pitanje toga da li ćemo imati zdravu naciju, da li ćemo imati zdrave mlade ljude ili mlade ljude koji će imati listom krivu kičmu zato što sede nad kompjuterima više od 12 sati dnevno. Kada su u pitanju veliki klubovi, kada je u pitanju onaj komercijalni deo sporta, zauzimamo sasvim drugačiji pristup. Njihov status mora biti rešen, ali oni moraju biti privatizovani. U sivoj zoni su najopasniji. U sivoj zoni su vrlo često mesto oko kojih se okupljaju ljudi koji se bave protivzakonitim delatnostima. Uspostavit ćemo registar nasilnika, registar huligana, kao što to postoji u Velikoj Britaniji i u nekim drugim državama. Kada je u pitanju spoljna politika, vrlo često čujemo rečenicu kako nam je Srpska napredna stranka preuzela politiku. Ne, oni samo sprovode našu politiku. Ne možete preuzeti politiku. Dakle, politika evropskih integracija je jedna, Demokratska stranka je dugo bila jedini zastupnik te politike. Oni su nam se u tom smislu pridružili, ali ne da naopak način. Jer poništavanje podela vlasti, poništavanje slobode medija, unižavanje ljudi, socijalno obespravljivanje, osiromašivanje stanovništva su antievropski principi. Mogu se otvarati poglavlja, ali videli smo na osnovu posljednjeg izveštaja Evropske komisije da nikada ni jedna zemlja nije dobila oštriju kritiku kada je u pitanje nasilje u političkom životu, nasilje prema novinarima, kada je u pitanju cenzura medija. Sve zemlje koje su bile ili jesu statusu kandidata su od uvek dobijale isključivo pozitivna mišljenja. Dakle, da znamo, ako dobijete negativno mišljenje, ispadate iz procesa. Dakle, nikad se nije dogodilo da je neko dobio negativno mišljenje. Ali postoje pozitivna mišljenja i postoje ona ta pozitivna mišljenja kako smo mi dobili, koja u suštini kažu ljudi, vi nemate vladavinu prava uspostavljenu kao princip, nemate slobodu medija, nasilno se ponašate prema političkim protivnicima, prema novinarima, to je sramota. I to zna cela Evropa, i to zna svet, i to je sramota za ovu državu. Nismo pristalice priključivanja NATO paktu. Mi ne mislimo da naša deca treba da idu i da gube živote na nekim drugim kontinentima, u nekim drugim državama. Mi smo narod koji je svedočio, nažalost, u svojoj bliskoj prošlosti mnogim ratovima i zbog toga saradnja sa NATO paktom, partnerstvo za mir da, ali članstvo u NATO paktu ne. U procesu evropskih integracija videli smo biće otvoreno poglavlje 35, biće otvoreno poglavlje verovatno i 32, poglavlje 35 odnosi se na Kosovo i Metohiju. Tražimo, insistiramo da se prilikom razgovora sa Prištinom vodi računa o očuvanju srpskih svetinja i o zaštiti ljudskih prava naših građana koji žive na Kosovu i Metohiji. Važno je da se vodi računa o tome, jer ti ljudi danas, iako formalno imaju podršku matice, u suštini se nalaze u težem ekonomskom, socijalnom, bezbednostnom položaju nego bilo koji građani u drugim delovima Srbije. Međususedski odnosi su izuzetno važni. Međususedski odnosi jesu i moraju biti prioritet i bit će prioritet politike Demokratske stranke. Znate šta? Mi treba da budemo veoma dobrim odnosima sa Nemačkom i sa drugim članicama Evropske unije i sa Rusijom i sa Sjedinjenim državama. Možemo da negujemo i treba da negujemo dobre odnose sa najrazvijenijim zemljama Zapada. Ali prvo moraš biti u najboljim mogućim odnosima sa svojim susedima. Jer tu može da se dogodi i problem. Jer videli smo kada je došlo do izbjegličke krize, kako brzo može da plane sukob, niskog intenziteta, verbalni, ali sukob, kako brzo može da dođe do varničenja, a znamo iz iskustva kako jedna iskra može da zapali ogroman požar. Videli smo to. Ja sam 89. 90. bio spreman ruku u vatru da stavim da nikada u Jugoslaviji ne može da se dogodi rat. Bože, kraj 20. veka. Sad znamo da uvek može da se dogodi rat. Uvek može da se dogodi rat. I zbog toga nije prihvatljiva politika predsednika vlade Srbije, koji misli da je dovoljno da ima dobre odnose sa Nemačkom, a može do besvesti da se svađa recimo sa Hrvatskom.
da bi hranio svoje biračko telo koje traži sukob sa Hrvatima. Može neko zbog toga dobro da se osjeća, može nekom to u fiziološkom smislu i da prija, ali su posljedice pogubne ne samo za odnose između dve države, nego i za Srbe koji žive u Hrvatskoj i za Hrvate koji žive u Srbiji. Kad god date zapaljevu izjavu u Beogradu, nekom plane kuća na Baniji, Kordunu, Lici, Dalmatinskoj Zagori. Neko dobije batine u Slavoniji samo zato što je Srbin. Ili bude kamenovan u Zagrebu zato što je pravoslavne veroispovesti. O tome nikada nisu vodili računa naši politički protivnici radikali, o tome ne vode ni danas računa kad sebe nazivaju naprednjacima. Kada govorimo o unutrašnjim poslovima i odbrani, izuzetno je važno da se u oblasti unutrašnjih poslova uspostavi civilna kontrola. Mnogo ima zloupotreba, znamo i sami, nažalost, u Ministarstvu unutrašnjih poslova, od toga da se prebrojavaju učesnici naših mitinga, od toga da se prisluškuju ljudi, od toga da se često koristi policija za razračunavanje sa neistomišljenicima, nezavisno od toga da li su oni organizovani u opozicione stranke ili ne. Tražimo uspostavljanje i uspostavljit ćemo pozornički sistem, a ono što jeste najvažnije, ne samo zbog ekonomskog statusa, nego i zbog dostojanstva ljudi koji rade ovaj težak posao, jeste da moramo povećati njihove plate i poboljšati njihov materijalni položaj, bez toga nećemo biti bezbedna država. U oblasti odbrane isti princip, poboljšanje materijalnog statusa onih ljudi koji brinu o našoj budućnosti. Istovremeno i povećanje i osnaženje uloga žena u sistemu odbrane. Mi smo imenovanjem ministarke odbrane pokazali da nam je taj princip izuzetno važan i da ćemo na tom principu insistirati. Ovo su osnovne tačke predloga izbornog programa Demokratske stranke. Kao što sam rekao, pokazali smo hrabrost, pokazali smo da za Srbiju ima nade i pokazali smo da Demokratska stranka ima rešenje. Hvala vam. Ja se zahvaljujem. Otvaram raspravu, imamo 17 prijavljenih, što pokazuje koliko sam obavestio da je predsjedništvo Demokratske stranke u skladu sa poslanikom donelo odluku da sednica bude otvorena za javnost do ovog trenutka, pa bih zamolio predstavnike medija da